I pozdrav svima ljudi, evo nas ponovo Serbian Vlogs ovde, danas je novi dan, što znači novi vlog. I ljudi, dobrodošli u još jedan Serbian Vlogs vlog. Izvinjavam se ljudi odmah što nisam juče snimio vlog, ali juče stvarno nisam mogao, nisam bio ceo dan kući, a telefon sam zaboravio kući. Bio sam kod babe i dede, bio sam kod babi i dede od ujutru do uveče, znači, samo sam ujutru otišao da predam onu listu želja, kao što sam rekao, i svo vreme sam ostalo bio kod babe. I ljudi, zaboravio sam telefon, tako da nisam mogao da snimim, izvinjavam se. Ali evo ljudi, danas snimamo vlog. I šta ćemo mi sve to danas da radimo, ljudi? Danas sam malo ranije ustao, negde oko 8:30. Moram još malo, da ću samo sada doručkujem i moram da idem kod na roditeljski od moje sestre, to je nije bitno. Posle toga vraćam se ovde, opet imam u 3 sata kod mene roditeljski za ona svedočanstva i sva ona govna. I ljudi, stvarno, to je veliki smor, ali posle, kad se vraćam se sa jednim drugom, njegov bivši kanal je SSG Production, nekad sam ja snimao sa njim na tom kanalu, ali on sad pravi novi kanal, danas treba da ga napravi, da znate odmah Serbian Game Hunter, tako da ljudi posjetite kanal, naravno kad ga napravi, i neću više sad da dužim, to je bilo to za sad. Vidimo se u nekoj narednoj prilici ljudi danas, a do tad, pozdrav ljudi! I pozdrav sam ljudi ponovo, evo nas ponovo, kao što sam rekao, sada idemo do moje sestre, ne znam sad koliko mi vidite od sunca ovog, ali vreme je odlično kao što možete vidite, vreme je fantastično, ljudi, idem sada do škole moje, vidimo se onda kad se vratim kući, pozdrav! I pozdrav svima ljudi, evo nas ponovo, trenutno se nalazim ispred moje kuće, to su ta vrata, bio sam u školi, uzeo sam ono što je trebalo, samo da odključam, uzeo sam ono što je trebalo, evo ga ovde, to je naravno moje sestre, kako ja pohvalnicu dobijem, ste normalni vi. Crko sam, napolje je toliko vruće, 30 stepeni, znači, pošto je prošle 3 dana padala kiša, i onda sad isparava sve to i to je odvratno. Znači, koliko je to zagušljivo, vi ne možete da verujete. Znači, odvratno, mnogo odvratno. Ali dobro ljudi, znači sad se vratio, sad idem malo da se odmorim, da nešto pojedem. Znači negde oko 15 do 11, znači idem da se okupam, da se odmorim, da pojedem nešto i ljudi posle opet u 3 sata moram da idem kod mene na roditeljski, da uzmem ono svedočanstvo i sve. I posle toga dolazi nam SSG Production. I ljudi, vidimo se onda, pozdrav! I pozdrav svima ljudi, evo nas ponovo. Znači, vratio se iz škole i svega. I sada je tu i gospodin Gej. Ljudi, kao što možete da vidite, evo ga, narkoman! Najveći narkoman svih vremena. Krenuo je da snima igricu. Nisam to igrao. Što neće da izađe sad? What the fuck? Znači igra neke gejevske igrice, nešto, nemam pojma. Ispostavilo se da ipak gej. Tu je i on, to je ta gejčina o kojoj sam vam pričao. Postite kanal Serbian Games Hunter. To sam rekao danas. Već sam rekao.
Dobro ljudi, to bi bilo to za sad, vidimo se u nekom od narednih susreta, a do tad ljudi, pozdrav! I prosimo ljudi, evo nas ponovo, Serbian Vlogs ovdje, tu sam sa, sad je on promenio mišljenje, on je budući, Fantastic vloggers. i on će početi, Vlogger, izvini. vlogger, Ja bih i on će htio. početi snimati vlogove, eno ga neki gej mali ide, da li da? Komu jebe majku? Znači Serbian, Jesi gej. Serbian vlogger, like a boss. Znači, kako se rekao, Fantastic Vlogger. Da, Fantastic Vlogger i on počinje snima vlogove. Isto kao ja, naravno, malo me kopira, ali jebik šta. Mislim, ja sam ipak ono poznat, ali ću... Poznata pizda. 7 subscribera, ono, mislim, stvarno, mislim, to je ono... Ništa, ljudi, ne bi da dužim više, ovo bi bio kraj današnjeg vloga. Pratim ga kući, ko da je neka kurvetina. Pratim ga do Plavog mosta, inače. Uši, tu je šum. Ljudi, to je bilo to za današnji vlog. Hvala svima što ste pogledali. Postite njegov kanal Fantastic Vlogger, nije ga još napravio, ali nema veze. Napravit će. I to je bilo to, ljudi, za ovaj današnji vlog. Mi se vidimo sutra, sutra je novi dan, što znači novi vlog. I ljudi, pozdrav! Fuck! I pozdrav svima, ljudi. Evo me opet. Ajmo kad je konačno onaj Feder otišao. Da lepo ode i moj vlog. I to je bilo sve za današnji vlog. Hvala svima što ste pogledali. Nadam se da se svidio. Obvezno ostavite like, share, komentar, subscribe. I šta da vam kažem još, ostanite nasmejani ljudi. Pratite Serbian Vlogs. Subscribeujte se na kanal ljudi. Mi se vidimo u narednom klipu. A to je sutra, pozdrav do tada.